noći ove ljubav slepa i nema. Najviše boli uvek ona koje nema. Smuko. Neka je, neka ide, jutro će je za... Izvini što sam prekinula, bolje, uzimamo ovo, neka je, zajedno otpevate, samo nemoj odmah da, neka ide, šta je bre mali, šta kukaš tu, toliko. Znaš, malo ga umeri, jel važi, neka je, malo si i ljut, znaš, kao neka je, neka ide. Treba papuča. Malo da uđe, pa da, da ne bude kao vidi ovog malog. Naviko. Nek te ostavila. Si došao u papučama. Nek te ostavila. Nisi, baš lepe cipele. Meni iskreno... Mari stvarno mi daje na samopouzdanju, što je meni generalno jako bitno. Tako da, hvala je puno na tome. Aj, bez klavira. Neka je, neka ide, jutro će izaći, gdje god da ode, srce će je naći. Kakvi slavovi. Kostom je raditi, ono... Čista zabava, imamo što isto da iz neke zabave radimo sve, tako da sve teče kako bi trebalo. Neka je, neka ide, jutro će izaći, gdje god da ode, srce će je naći. Dobro, dobro. Čekaj, to je kraj sam, je li tako? Kraj. I onda ide... Uf, morate tako, kako si ti izvukao? Kako znam i umem. Da li je možda strah? Ajde probamo da se prosto... Ajde probamo. Pesmu koju izvodimo, mislim da nam je legla, samo još da slegne. Meni je iskreno prvo susretanje sa pjesmom, ali ono... Još mi treba da je osjetim malo, ali čim osjetim to nešto... Odlično, da kažem, odlični ste obaju, a stvarno vas ne ložim. Nego ima, tu stvarno ima materijala da zazvučite i već zvučite. Znači vi možete ovaj da razbite, ja mislim da je ova pesma idealna za vas. Baš zato što smo realno svi svjesni da znamo da pjevamo i zato smo i ovdje, zato ja više idem ka tom izlaženju iz komfort zone, da pokažemo još nešto što znamo, a ne da ostajemo tu gdje jesmo, kao znamo pjevati, to je to. Srce će naći. Ali ne povlači se, daj tu tercu. Čekam, kako će otpjevati? Treba da se dogovorite kako će, da bi... Izvini, ovo je divno, moram da kažem nešto. Ovo je fenomenalno što je rekao. Zato što on osjeća da treba da bude ista metrika, isti senzibilitet i isto. On je čekao da vide kako će, kako ćeš ti, ali moramo da se dogovorimo, ne može da bude proizvod. Kako ćemo. Jel važi? Publiku ćemo sigurno dići na noge. Kosta ima već svoje ljude u publici, pa pravi korak. Ovaj put ću ih pozvati više. Smislit ćemo nešto, još nismo stigli do tog segmenta, ali sigurno će se naježiti. Ali sigurno će vas natjerati da lajkujete, šerujete i da nas pratite na društvenim mrežama. Obavezno.